Ce ești eu? Šta bi ovo je? A gdje sam ja sad te? Nema pojma je. Evo me. Tu sam. Dobro jutro. Diš si na dugi lagani. Malo da se rastegnemo. Ništa, idemo se obuti. Da se obutimo. Šta prvo? Late, gaće. Da idemo. Da moram na WC, ne moram čeći, super. Odlično. Mogu bi šuze obuti. I, ma da, zgodan si. Pozdrav Skins. Dalibor, pozdrav. Evo nas. Iđemo, novi radni dan. Kako da otključam? Jebote, šta već sunce peći van je. What the fuck? Idemo raditi. Ajmo delat, ljudi je. Ajmo otključati ovo. Pa ne to jebote. Tu će se vidjeti da sam pospan, jel? Da, moramo ići u nabavu. Idemo u nabavu za biznis. Idemo pokupiti ove tamo u... Opa! Idemo pokupiti tamo u ovaj, jel? A di, kud god imamo onih hrenovaka, više ni ne znam jebati. Idemo pokupiti hrenovke, ljudi, putem. Jel greš djela, hoj na more nebom. Ništa. Čim završi... Aha, dobro, dobro, da. Kako sam džip gore, di? Ma da, evo. Katastrofa, je. Morge, pozdrav, pozdrav. Dobro, dobro. Ajmo radite. No problem. Idemo to ovaj... Šta sam rekao? Moram ići po hrenovke. Sad sam se zbudili, ljudi. Idem s kombijem, ne da mi se to sad prebacivati iz auta u auto. Ali da se vozimo i s ovim, jebate šta. Ali da mu kilometražu. A, ba znam da. Moram to potrpat sve unutra i koga pozna. Pozdrav. Recite, šerife. Prodajemo uvijek, da. Bio mi prodaj jedno 2-3 hot doga. Može, aj čekaj samo malo, da stanemo malo.
tri hodoga, hoće. Tri, to je. Tri hodoga mi daj. Može. Nisam srećo jedan ovaj tim na vas, tamo malo gladnio. Hehehe, super, super. Aj joj žetnio, levo imam. Evo. Koliko dođem? Hoćete i burgere? Ne, samo hodog. A, dobro. I kola, ne? Ne treba, evo sad sam s tamo napio. Na koliko jedan hodog? Pa, hodog je 15. Znači 45. Dobro, koji vam je broj računa? Evo, samo malo. 26. Koliko ste rekli? 45. Ajde, neka bude 60. Ma, svaka čast. 26, jel broj? Da, da. Eto ga, pasla, no. Hvala puno. Hvala vama, prijatno. Dobar tek. Ide bez nas, čovječ. Video biznis, di si... Nisam ni krenuo čet sam počet zarađivati. Budi farmer u GTA 5, moram, a jebo, ćemo, ne mogu non stop farmer biti jebo. Dobro. Ajmo dalje. Aj, već smo za gorivo zaradili. To je bitno. Bog te, nisam ni cijene još složio, je. A dobro, evo, 15 nek bude. E, di si kike, kike, šta ima kike? Aha, čekaj, to se smijemo malo brže voziti. Bram, bram! Bram, bram! Koliko ide, evo, 120! Pa čovječ, ide hrenov kako luda je. Vidi ga. A, gle, odmah se zmazao, evo te. Kako su ovdje sprljavi autoputevi, čovječ je. Ne mogu vjerovati. A sad čujem uopće. Nemam pojma da se čujem, je. Čekaj da jedno. Da, čujem se, dobro. Ujebote, skoro me ovaj drno. Neke 15... Ma da, da, da. Ma da, tak ćemo nešto napraviti, to je to. To je to, da. A moram vidjeti, ja mislim da jesam nešto. A dobro, objaviti. Ma, složit ćemo cenik, ajde. Mogli bi sve po 15 jebote staviti, ono. Ha! Ha! A da. Ili sve po 20 jebote, ono. Ne, stavit ćemo 19.99. Ma ne, šalim se. A vidit ćemo još. Gdje me vidjeli je. A 20 da, lakše za računa, da. A ovo vidjeli, eti. Moram prvo vidjeti kaj sam tam napisao, nemam pojma. Ako crveno je. Joj, ljudi moji. Kako sam odremao. Baš sam odremao, dobro. Ne taj miš. Ajmo, idemo. Chimichanga na dijelu. Ba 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 ba.
Da. Neka. Da se prva istijebate, šta vam ko može. Ej, di ćeš čeći, nemoj me. Još morat će nekako Za sad imamo tu skladište, ali to ćemo... A dobro, to ćemo... O stvari, to ćemo... Ma riješit ćemo to, ajde. Ajde, ne, da vidim koliko ima mjesta tu. Moram je pa ima mjesta, da, bog ti. O mjesta kokoše. Na, mogu bi ja nešto pojest, jebote. Da vidimo ovdje, šta imamo ovdje? Ovdje ima 24 komada. Ja bi to ostavio, ja bi to ostavio. Ja bi to ostavio. Osim kole i vode, jel? Stvari, kola mi treba tamo, a? Kola mi treba tamo. Evo ovako, idemo ovo tu. Ovako ćemo to, da to prije prenesemo. Da to prije prenesemo, sve moram istovariti ovdje. Ovako. Šta je još teško? Sve što mi ne treba, to ćemo pretovariti tu. Stvari, ovdje možemo dole. Tako. Dobro, hamburger ide tamo. Hamburger ide tamo, ovdje ćemo sad... najvratnije da to je 10. Evo ovako po 5. Znači, neće mi stat. Aj, evo, 20 kvoli, nemoj jeba čeće. Ali to grmi ili pucaju? Sad će mi to lagano pretovarit sami. Na. Šta vičeš, koji kurac? Da vidimo, znači, po kole nemam ništa jebote. Znači, kole ćemo sve staviti tu. Burger tu. O, bog te, ja sam, bog me, i pun s ovim, vidiš. Znači, imam... 92 kile jebate. A dobro, ajde vidit ćemo. A vidit ćemo, ajde. Koliko je ostalo ovdje? Ne, evo, ovdje je ostalo. A ništa, ostavit ćemo nešto za... Nešto ćemo ostaviti za naše pacijente. Ovu vodu ćemo ostaviti isto ono, baš ako treba neko, jel? Kužiš. Šta ja znam. Jel? Jel? Dobro. Neko ovo sad stoji tu za sad. Idem da vidim tamo ono skladište šta ima. Da, malo ćemo grisnut. Ozima ja za jedan sadađan. Da, pa dobro, da. No problem, laganini. A treba nekak to, trebamo smisliti kako će nam biti najlakše raditi, jel? Samo pojeta hamburger, jel?
Jesi. Pojao sam, moram ići odmah srati, evo. Tako. To, frende, to. Kako se Serena, ha? Serenada, serenada, glava mi van iz WC-a pada. Serenada. Ovo, jel? Da. Ti da da ta ta. Ti da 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 da. Išam se klesano. Idemo. Šta imamo ovdje? Gle, nema stola, evo. Neko nam popalio stol. What the fuck, man. E, sad, ovo nemojte gledat tu, to baš nije za gledanje. Aha, triško voda, bog te. Ali to mi neće stati, to je 15 kila, bog te. Neće stati, evo te. Ara, vidit ćemo, ajde, idemo. Deset komada, to je 5 kila. To bi trebalo stat. To bi trebalo stat. To je to. Trebalo stat. Tira. Ništa, moramo prijaviti provalu u bolnicu. Neko nam je mazno stol. I stvari ostavio. Kako sam sad ovo zaključio, jebate? Dobro. Never mind. Nadalina, nad curafina. Kako mi zaključio auto, jebate? Ha, imam 29 ovih od doga. Aha, evo, stalo je 39. Mišu se, kako je bezobrazan. 26. 24. If it's nice tomorrow I make a jogging. Gotta work on my body. Can't be all brains, right? Šta ja znam, jebote. Hvala, dosta, ajde. Na ta ta ta. Tan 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 tan. Sad da se stvari natrag stavimo. Ovo nam je nepotrebno. Ovo moramo popraviti. Ovo je naša kola. Ovo su matkatovi. Ovo su zavoj. Kako nam niš para, bok te. Ovo nam je... osiguranje. Što sam rekao, ajde još jedan ovaj. Još jedno ćemo hrenovku staviti. Tako. Eto. Sve smo posložili. Tako. Nadalina, Nadalina. Ti si, gdje ovo? Ti si moja benzina. Eto. Kako sam ga zaključio sad, jebote? Gdje mi je ovo?
Znači evo, znači 40, 40 ovih ćemo imati, evo. Četrdeset, dvadeset. Da, ja mislim da ovih sokova toliko neće trebati, ali... Ne, mislim, vidjet ćemo. Uglavnom 98 kila imamo. Imamo 10 čokola, 10 mafina. Dobro. Šta hoćeš ti? Šta gledaš? Moj ima ne. Moj mi zavirivat u gepek. Ti ja zavirnem. Aj, me šta sam ga smazao, bol. Znači, napunili smo ga. Pun on, pun ja. Jebo, to jedva ide glava. Šta je to bilo? Ko je puka? Da, morat ćemo vidjeti sad. Opa. Da. Si moja heroina. Budi moje gorivo. Sad će mi bacit računicu. Sam da ja vidim koliko sam ja tamo napisao cijene. Ono, razmišljam. Ma da, pošto je policajac još dao 60, to je 2, 4, 6. Božeš. To je to. Chimichangua. To je naša chimichangua. Čimi čangoni. Čimi čangoni. Čimi čangoni. Čimi čangoni.
Šta ovo je oče? Šta je ljudi oče oče? Dobar dan. Dobar dan. Gdje si mehao, šta ima? Evo, ne, ništa. Šta, kako si to auto kupio? Pa nisam to kupio ništa. Aha, to si, da. To mi je iz mehančarske. A, da. Super, šta ima? Nisam još kupio ništa, što ne znam šta da kupim. A da, sve je zajebano, da. Tak ja gledam, a ne znam šta bi. Ne znam, onaj šafter, on je zadnja vuča, jel? A da. Ma sve je skoro zadnja vuča, je. Joj, ne znam, nisam šta bi. Ne znam. E, većinu stvari sam izvano prebacio, ostalo mi je sam oružje da prebacim. Dobro, šta? To ću, samo da kupim nešta. Pa naravno. Danas ću nešto uzeti pa ću ovo oružje staviti u motor. Neću toliko motor sad ne vozati. Aha, pa ne znam koliko ti stane u motor. Ma imam, dam što puno, imam dva pištolja i jedan kalaš. Da, da. Aha, pa dobro da, to bi trebalo, da. Ono sam većinu ispraznio iz onog Everona. Jaj, ne znam šta bi kupio iskreno. Ne znam, neki je kano, jel'te, ovisno šta voliš, kužiš. E, po onog Torosa vidim, svi kupuju, malo te ne skoro. Da. Tak da neće biti potrebe za njim kasnije, jel? Ma ja, malo manje više, svi ga je vozaju. Da, da. A nemam pojma, da. Da nije. Dobro, ja imam sad ovo džipa. Jučer je ovaj Piša Kitić, on je kupio nekog onog džipa, baš je dobar jebote. E sad ne znam koji jebote. Onak baš je glomazan, ali je dobar. Baš cestovne gume ima. Ma, mi radim se još malo, pa... Da, ne znam koliko ga je platio i... Pa gled, šta ću. Ma, bitno je da se neško trlja, čević, šta. He! Ma? Mene baš briga šta vozi. Ma, normalno, bitno da ide. Džip i... Bitno da imam džip i auto, i to je to. Ma, a meni... Da mi je norim, imao sam džipa, da mi je sad neko normalno auto, nešto. Da, da. Pa kužim, kužim, da. E, podravugi. Morat ću još, morat ću sled do salona pregledat još malo. Da, da. Opa. Trebaš vidjeti još sve. Jel, nešto ti uvijek zapne za oko, znaš, novo je. Ne znam sad, ili Torosa ili onako ko što onaj Diego vozi onog šaftera, onog kratko. Da, da. A, pa da. A, to je super. Pa imaš Juri, a ja ne znam sad kako se zovu, jebi ga. Ja gledam onaj mali isto, kratki, cabrio. Ima jedan s tvrdim krovom. Ma ja znam, ja ti ganjaš kabrioleta još. Ma, malo da, ješ cabrio i to je to. Pa ne znam, nešto ću kupiti. Si glada? Iš pojest nešto? Ne, ma nisam. Kad ne znam kakav je onaj, evo, mati onaj drafter u pičku. Pa da, kaže da je, kažu da je, ovaj, ja sam poslije saznao da je malo onako pre nestabilan, a sad... No. Da, što se tiče takvog džipa, isto onoga, isto baš nije nešto, njega sam vozao često. Koji? Pa taj kao, ono, kupio onoga Audija. Aha. Kog džipa? Da, pa isto imaš džip samo kao Audi, jel? Ono je Q nešto, ne znam šta. Pa šta je s njega? Q ne valja? Ba da, onak baš nije nešto stabilan.
Znači opet na kraju spor se svodi ili na šaftere ili na Turosa, kako god okrenem. Da. Ne znam, Da. bit ćemo. Ništa nije prepamet. Ma, da, pa da što ću kup čisto malo neki mama. Posle je lako Aj. Je prodat. Ma, prodaš, nisi zadovoljan, prodaš se. Ma. Spustiš cijenu, prodaš, opet zaradiš. Aj, evi, a zato Ma, smo tu. normalno. Da. Ti, šta ti činiš? Pa idem se prijaviti na dužnost i ovaj... Sad, koliko se sjećam, to se ne mogu presvoći, ali dobro, ne vezi. Prodavat, a? Pa da, malo tamo na poziciju. Moram neki ništa, cijenik još složiti. Ja ću trknit do grada da vidim, još malo salon prelistavam i vidim šta ću. Može, može. Ne znam, ima onaj Neo, što je bio na nagradu, na onom mitingu, kad je bio, što onaj dobio, ne znam kakav je on. E, bog me ne znam. To njega nisam vozao, ja mislim. Sam kakav je on, kak se on ponaša. Recimo da mi od šerifa kupit. Polovno neko od šerifa uzet. Ništa, odao se malo provoza pa možda i banim. Pa da, može, može. Vidimo se. Odao vidim šta ima. Ajde, sretno. Ajde vidimo šta tu imamo, jebate. Znači tu se mogu prijaviti, jel? I šta još? Da. No, nemamo tu ni garderobu, ni ništa, da. A ništa, bit ćemo doktoru Kožnjaku, jebate. Možemo se kavicu skuha da... Imamo još nešto malo metkite, ja mislim. A da. To je u redu. Klič, klič. Znači, ne možemo se nigdje ovo presjeći koliko se ja sjećam, a? Koliko se ja sjećam, čekaj, ovdje. Neko, tu sam bio jebat. Gdje je ono slačiona ovdje, jebat? Da, ovdje bi trebalo biti, ali dobro. Ma nema veze, joj, kaj me briga, je. To grmi vani ili ono... Titara, da, da, da. Čivi čangi. Ajmo vidjeti ovako. Znači, ne mogu se presvuć. Ide oluja. Onak ide. Znači... moramo cijenik vidjeti jebote. Ajmo cijenik vidjeti. Znači, ovako. U stvari šta, pa mogu ja i tu prodavati, evo šta? Jel? Šta, sad će me izbaciti iz servera, jel? Neće. Dobro.
Ovako, idemo mi sjesti unutra. Pak sam se zaletil u vrata, bog te kada nisu moje. Da mogli bi ovdje imati ured za van. E, gledaj, frižder je tu, jebote. Pa viš, što tu mi nisu napravili ovo, vidiš da ima. Jebote. Šta je ovo tu? Aj, mi je lubanja, lubanja desnog mozga. Ajde, idemo ovako. Ajde, ja vidim sad. Čekaj, ja to mogu, a ne mogu. Recimo ovako napraviti. Pošto je mrak, jel? Pošto je mrak. Recimo malo da se odmorimo. Čio, stopio sam se sa bojom kauča, je. Stopio sam se sa bojom kauča. Ajmo ovako da idemo. Znači, treba složiti cjenik. Gdje su sad ovi jebote? Bovono. Šta je ovo sad? Nadolazeći promjena dozvola počevći 36 servera će imati dvije nove dozvole. Stvori izraze. Stvori događaje. Ah, jebote. Uglavnom, trebam vidjeti gdje sam zalijepio ove cijene. Jebote, šta mi se spava? Gdje? Ali se sad to ubio slovo. Da. Pa u biti je tako, da, evo, tako sam i rekao, da, viš kako sam dobro zapamtio, je. Znači, basic dog 15, beacon dog 15, top dog 22, sok 10, krilca 15, krompirići 10, top burger 29, burger basic, pa to je to, da. Ma to je to, kuš. S tim ćemo ići, bok. A jebote, nije bitna zarada, evo. Bitno da, da idemo, je. Koga jebe. Što moram kopirat? Samo ovo. Link, da, link moram kopirat, jel? Link moram kopirat i objavit na Twitteru. Kaže, ima li mehaničara? Edward, ocam ima mehaničara, ali ne radi na mjesto. A joj, svi imaju neku grešku. Dobro.
Hadi vidimo. Šta sad? Šta je ovo jebro? Zašto ne mogu Twittera objaviti? A, zašto ne mogu, je? Vidi, zašto ne mogu, je? Ha! Vidi, zašto ne mogu, je? Aj, majko ti milo, je. A, malo je grmi, je. Mem multitask, šta je to mem multitask? A bože drage. A dobro. Šta je tu, jel? Kaže da je offline. Z. Pozdrav Ugi. A ništa ljudi, a onda se vidimo kasnije. Šta da radim, je? Kaže da je ovaj... nešto sa servera je. Pa onda evo ljudi, vidimo se onda kasnije. Čim proradi.